U Šidu je juče bilo veliko interesovanje žena za preventivne preglede dojki, koje je, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja Republike Srbije, organizovao Dom zdravlja. Žene starije od 40 godina mogle su bez zakazivanja da obave ultrazvučni pregled dojke, a muškarci stariji od 49 godina PSA test koji služi za ranu dijagnostiku raka prostate. Kod nas u dispanzeru mi radimo ultrazvuk dojke. Odziv je i više nego dobar. Da naglasim, mi u dispanzeru za žene u Šidu svaki dan tokom normalnog radnog vremena radimo te ultrazvučne preglede. Dojke, znači, može se kod nas doći i zakazati pregled, taj se pregled može uraditi. Pošto je zainteresovanost velika, bit će još akcija preventivnih pregleda. Svaka žena koja je nešto, da kažem, bilo pronađeno, upućena je na mamografiju. Svake godine u Srbiji od raka dojke umre oko 1700 žena, a od raka prostate oko 1000 muškaraca. Ukoliko se bolest otkrije na vreme, ove brojke bi sigurno bile manje. Zato je važna prevencija, jer su šanse za izlečenje mnogo veće ukoliko se bolest otkrije u ranoj fazi, to jest na samom početku. Želim da budem sigurna da je sve u redu ili ako nešto nije u redu, da znam šta da preduzmem dalje. Skrivanje nečega što postoji, mislim, samo produbljuje problem, nikako ga ne rešava. Tako da mislim da je jako, jako bitno i jako pohvalno da se to uradi. Zadovoljna sam što mogu da obavim pregled ovde, da ne moram da idem negde dalje i znaću na čemu sam. Puno nam to znači. Na jučerašnjoj akciji u Šidu pregledano je 50 žena, a 20 muškaraca dalo je krv na analizu PSA faktora. Sve zainteresovane žene i dalje mogu svakodnevno da obave ultrazvučni pregled dojki na odeljenju ginekologije Doma zdravlja Šid, a za one koje nemaju zdravstveno osiguranje, ista akcija biće organizovana sledeće nedelje.